po mnogo toga dobrog pamtim BK televiziju. Pa iznenadit će vas verovatno da ja kao neko ko je deo u principu po opredeljenju i školi igranog programa ću prvo da pomenem informativu. Mislim da je to dotada bio neviđen profesionalizam od produkcije, od studija novog pamtinga koji smo videli. To ja, ako smem da kažem, lični utisak, a eto mene pitate, čini mi se neobične nezloupotrebe te informative. Kad pomislite s ove tačke gledišta, prosto je neverovatno da neko poseduje privatnu televiziju, a da ne radi samo za sebe u toj informativi. Fantastičan kadar su imali. Dakle, čini mi se veći deo tog kadra koji je sad po nekim drugim televizijama, odnosno već dugo silom prilika, je upravo taj neki najbolji kadar svih televizija. To ne može biti slučajno, neko je to ozbiljno i dobro radio.